ti moraš prva da jedeš, a? Među prvi. Ne među, nego prva. A vi ste doručkovali za razliku od mene. Oni im treba sami da se služe samo da jedu ovdje. Jedino su u izolaciju. Isto koji mi samo jednom ćemo. Tu hladi se. Šta pa je? Ja sam pre neki dan nisam doručkovala, ti si je. Znaš što lažeš kad si doručkovala? Ja sam bila pored tebe kad si doručkovala. Ona to Ivan ti je dao, brate, da je. Jela si isto koji mi, a ja pre neki dan nisam doručkovala. Ne pričaš da nisi dobro, ali praviš i ti žena od sebe. To mi moraš raditi. Uvek sedem Nemoj da pored praviš tebe. ona to od sebe, onako ti kažeš šta ću ti ajde samom Pa jela sam, doručkovala si, Jelena, što lažeš da nisi doručkovala? Laž, ako sad kaže, misli kad je doručkovala i odnosu na mene. Čemu možeš komentar da li moram bude da si? Čemu komentar? Pa ja sam uzela da sipam svima, a ti si ovako zapalila za to u kuću čokolada. Jedan je uštikali, samo jedan. A svi su pojeli dva. Wow! Jesi ti gladna došla ovdje? Stigo da odnese moje pomiru. Brate, ti si, brate, mnogo Šenja sila. hrane, čoveč, šta ti? Čega nema problema u spoljnom svetu sa hranom? Slučaj je... Zima.